Dejan Traković ručao je za crnim stolom kada mu se pridružila drugarica Tara Simov. Za to vreme njegova bivša supruga Dalila Traković se gušila u suzama, a Tara je rešila da to kaže pred Dejanom. Simova je zamolila Marka Đedovića da ode kod nje, međutim Dejan na to nije odreagovao, da li će ostati imun na njene suze ili će opet preduzeti nešto, ostaje da vidimo.